nervozan. I što pa, brate? Žena me iznervirala, bre. Kako ti iznervirala? Otišla danas i kupila 20 kila mlevenog mesa. Mlevenog? I to samo zato što je bilo na sniženju. Pa šta hoćeš, žena uštedela, mislim. A uštedela... I nemam uopšte zamrzivač. Ma nije ti ništa, uraziru, bre, ovo moja gora te tvoje. Sad preteraš. Ma gora kad ti kaže, pre neki dan otišla u banku, knjižicu i svuda su ušteđevinu podigla. I otišla i kupila novi auto. Ja pitam, pa dobro, što si kupila novi auto? Kad smo prošle godine kupili jedan, ja kažem, pa meni, dragi. Možda stvarno treba auto. Ma treba joj Auto. Nema vozačku dozvolu uopšte. A vidi ovako. Moja žena je najbolja od svih. Ona je apsolutni šampion. Ma da. A kako? Sad će ti čuješ. Sprema se, ona pre neki dan ide na ono more u Grčku. Sama. Ja se grčio, sad će ona da se grči. I pakuje se ona. Ja priđem onako polako i bacim onako pogled. I vidim u koferu jedno 20 pakovanja onih kondoma. Misliš prezervativa? Ne. Izađe me onako polako napolje i misli se, Bože, luda žena. Pa šta će ju toliki kondomi kad uopšte nema onu stvar?